Prva runda. Posle znaka stop nema izvođenja tehnike. Dobit ćete javno. Odmah! Bravo! Odmah go! Odmah! Brži! Moraš mi brži! Daj si! Prvu! Go! Go! Goj, guraj! Guraj! Go! Go, sajster! Go! Go, majster! Lakše, lakše, lakše! Lakše! Go! Odmah druga! Odmah druga! A može da ga pusti. Daj si! Go! Lakše! Kraj prve runde, molimo glavne sudije da proglase pobedu za prvu rundu. Sudije, prva runda plavi. Prvo prvenstvo Vojvodine imamo sudi Kinez, jedan destinaciju, samo sasvim slučaj. Ja preuzmem da sudim na prijeđu da smo polje. No nema polje. Ja preuzmem sve za stvar. Nisam do kraja. Vidi bez ete. Ma kako? Sam malo pravila biti pravila. Ma nema pravila polje. Niko je nas nema proizvod, izgubenje opet Druga runda. Molit ću ga. Može dvoj djeci da budemo možemo kući da idemo, bit će mi žena različit će četiri, moram da snađem. Ja sam 25. Imam 26, imam 27. Imam 27, ali nekad barem 2 mjeseca ranije da krenem kući. Da, ne znam. Ti moći da stavim? Hoće jedan zabuđen, spremtove da će obući. Oni mogu meni, samo mi reći koji će da bude. Da ime da iskomišta prava. Ja sam mi otišao. Znači, ali to će poveti. Prekidom pobednik u ovom meču je takmičar u plavom uglu, a to je Predaju. U drugoj rundi pobedio je Daca Fatih. Samo da redi si na tom gretu, ovo je